Ćao svima, dobrodošli u moj novi vlog. Sa mnom su kao i uvek tu moji. Ćao, tu smo, nego šta? I mi danas idemo u akvapark. A nas nećeš da snimaš, Gigina? Mi imamo tradiciju da uvek posle mora odemo u akvapark u Jakovo i sada nam tamo čekaju naši kumovi. Na najveći tobogan. Da, jedva čekam to da vidim. I eto, pre nego što stignemo, vi obavezno lajkujte ovaj video, prijavite se na moj kanal, pritisnite zvonce i javljam vam se kasnije. I evo nas, stigli smo, sada smo na parkingu i idemo da kupimo karte, javit ću vam i koliko su. Koja je visina? Do metar i pol visina. Misliš se, bos? Može, pa znam ti kako, metar i pol nije gore do vrha, nego tu negde. Ajde, može. Ona se četiri, on ima metar i pol. Ovaj, mogu ja vama da pogledam kartu, mogu gledam kartu, četiri veći, ako ste, ali tu dole gore na kapi, pa ako ja shvatim, pa mene je uruč na ajde, pa stajte. Nije deset, kako deset, do 150, nema šansa, ako on ima 151, nema šansa. Ajde, njemu deći, ali nema, ajde, nisu veliki, ti si ok, ljudi, kupili smo karte, što smo Vuka provukli kao da ima 150 visinu i vidjet ćemo kako ćemo dalje. Dobar dan! Mi smo ušli i mnogo je velika gužva, nisam očekivala da će biti baš ovako, ali eto, jedva čekam da se gužim i mjesto ostavljujem. Oh,
malo u bazenu, sad smo sada malo da odmorimo. Ljubiću, kako je tebi ovde? Meni je samo da provimo kroz teres, radi baš se njegljeno. Da, i meni isto baš je dobro i fenomenalno svako preporuku.